Kod odbornika želi reč? Da. Odbornik Nikola Nešić, izvolite. Poštovani predsjedniče, poštovani gradonačelniče, poštovani odbornici i građani Kragujevca. Izašao sam da se obratim kao odbornik, kao član odbora koji je odlučivao, to jest davao saglasnost za dodelu Đurđevićih nagrada i jako sam temeljno se posvetio tom poslu. Šta želim da kažem? Odbor je glasao protiv, to jest nije dao saglasnost i odobrenje predloga za Vladicu Stanojevića. Ne želim da to bude ništa lično, želim samo da kažem šta mislim da je problem. Evo, ove godine ja sam i donekle očekivao smanjivanje broja Đurđevićih nagrada, 25% smanjivanje budžeta za divlje veprove, pa je donekle očekivano da se smanji budžet i za Đurđevićke nagrade, ali takođe 11 kandidata ne daju dovoljan kvalitet svim kandidatima i mislim da Đurđevićka nagrada kao prestižna nagrada grada Kragujevca treba da bude motiv svakome da se bori za nju i mislim da ova nagrada treba da povuče sve naše građane da budu aktivni. 11 kandidata za ovoliki grad mislim da je previše malo. Dovoljan dokaz jedne apatije koja je zavladala kod nas. To treba da probudi Kragujevčane. Smatram da bilo koji direktor, ja sam i na prvom odboru rekao da bilo koji direktor već ima dovoljnu nagradu time što je direktor. On, ako radi svoj dobar posao, pa to je divno, da imamo dobre menadžere. Mi gradu Kragujevcu trebaju dobri menadžeri. I ja sam srećan što ima toliku podršku i saglasnost. Ako se bude glasao da neko takav treba da ostane, da, treba. Jer samo tako možemo da napravimo progres i prosperitet, ne na drugačiji način. Kad bismo svi samo radili ono što nam piše u pravilnicima, poslovnicima, statutima, mislim da nekog većeg progresa ne bi bilo. Mislim da je neophodno da se svako izdigne, da svako radi što bolje svoj posao i samo tako možemo svi zajedno napredovati. Eto, to je, ja sam ostao dosledan svojoj odluci i na odboru, kao što sam napomenuo i ranije, i eto, mislim da trebamo dati šansu da ova Đurđevićka nagrada bude zaista prestiž i motiv vetar u leđa, jer svima nama ovde trebaju sagovornici, svima nama ovde trebaju i različita mišljenja kako bismo doneli pravu odluku, konsenzus i da ovaj grad vodimo u pravom smeru. Eto, ništa lično, eto, samo sam želeo da obrazložim svoju odluku. Hvala.